Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas pravimo jedno jelo koje spaja kremastu sočnost Italije i lagani ukus domaće kuhinje. Belu lazanju sa piletinom i spanaćem. Ja sam prvo, kao što ste vidjeli, 3 kašike ulja stavila da se dobro zagreje. Ako ste mislili da lazanje moraju biti crvene i pune paradajza, danas ćete otkriti jednu potpuno novu, drugačiju, belu i nežnu varijantu. Pravi izbor za sve koje vole bogata, fina jela. Za početak je potrebno da uzmete jednu veliku glavicu crnog luka, pa na ovom zagrejanom ulju da uzmete i da ga dobro prodinstate. Vatra može biti slobodno dosta jaka, ne mora biti baš najjača. Luk ćemo da pržimo sve dok ne postane staklast, a to znači da je potpuno otpustio onu njegovu prirodnu slatkoću i to je zapravo i trik starih kuvara. Zatim ćemo pripremiti piletinu. Ja ovdje imam 500 grama pilećeg filea. Svaka dobra lazanja počinje sa filom, kod klasične bi to bilo mleveno meso i paradajz, a ovdje ćemo ublažiti ukus sa piletinom i spanaćem. Ja ću ovdje, kao što vidite, piletinu da iseckam na neke kocke, možete slobodno i na mnogo sitnije, a možete i ovako na neku srednju veličinu, kako god je vama lakše. Seckana piletina se brže priprema od mlevene i ostaće sočna ako je naravno ne prepržite. Tako da sada smo prodinstali lijepo luk, postao je staklast i možete unutra dodati piletinu. Pazite sada, piletinu ćemo da dinstamo ovako lagano, možete možda mrvicu da smanjite vatru da vam baš ne bude previše jaka i lijepo je izdinstajte na luku dok ne pobeli. Dakle, vodite računa da piletinu ne propržite, već sačekajte samo da pobeli. Kada se to desi, onda je to znak da možemo ići dalje. Sljedeći sastojak koji je na redu dok se piletina blago dinsta jeste zamrznut spanać. Možete slobodno iskoristiti potpuno zamrznut iz zamrzivača spanać. Ja sam ovdje imala 450 grama. Isto tako možete koristiti i svež, zavisi sada šta trenutno imate, ali kažem bit će odličan i ovako zamrznut, vidjet ćete kako ćemo jednostavno i brzo pripremiti. I evo, ja ću sad ovako da promešam meso, da proverim da li je sa svih strana lepo pobelelo i kao što vidite jeste, tako da možemo sada u ovom trenutku dodati spanać. Kada ovako koristimo spanać, on u lazanji ima dvostruku ulogu. Daće boju i svežinu i nekako će balansirati onaj kremasti bešamel koji budemo napravili u ostatku videa. Meso i povrće ćemo da pokrijemo da se lagano krčka i da sačekamo da se spanać otopi, a za to vrijeme ja sam ovdje pripremila 500 ml vode koju sam zagrejala. Ne morate čak ni do ključanja, ali je zagrejte toliko da možete da rastopite ove 2 kocke. Ja sam ovdje koristila 2 kocke za supu. Ukoliko imate bujon, neki već, možete iskoristiti njega. Dakle, potrebno je oko 500 ml. Ove kocke, kao što vidite, mogu lijepo sada da rastopim i moj bujon je spreman. Pored bujona treba će nam i nešto mlijeka. Ja ću upotrebiti 500 ml mlijeka. Ukoliko imate nešto manje mlijeka, recimo 400, slobodno možete iskoristiti 400 ml mlijeka, a 600 ml bujona. Dakle, možete da napravite onako kako vama odgovara. Inače, mi sad u ovom trenutku pravimo bešamel, jer bešamel je osnova svake bele lazanje. Nastao je još u Francuskoj u 17. vijeku i od tada je gotovo nezaobilazan u evropskoj kuhinji. Lijepo smo pomiješali sada bujon sa mlijekom. Preostaje nam još da pripremimo i puter ili margarin, zavisno šta koristite. Za ovaj recept i na ovu količinu sastojaka bit će vam dovoljno da potrebite 4 kašike putera ili margarina, odnosno to je otprilike oko 60 grama. Sačekat ćemo da se ovaj naš puter rastopi, odnosno da blago se pojave mehurići i da on počne da vri.
Temperatura ringle je jako niska i ispod srednje, da vam nešto slučajno ne bi zagorelo. Kada počne da vri, dodajte 2 pune superne kašike brašna, čak 2 prepune. Dok se pravi zaprška, puter i brašno treba samo kratko da se proprže, dovoljno da ne izgube onaj sirov ukus. Ako ostavite duže, sos će potamniti i dobit će onu orašastu notu. Sljedeće jeste, kao što vidite sada u videu, da ja dodajem zajedno ovaj mleko i bujon. Dodajem postepeno i stalno miješam sa mutilicom. Taj pokret sa mutilicom je najvažniji, da sos ostane onako svilenkast, da slučajno nema grudvica. Dakle, još jednom ponavljam, vatra je izuzetno niska, zato da vam se slučajno ne bi pojavile te grudvice i da vam ne bi sos slučajno zagoreo. Lagano miješajte sa mutilicom i dodajte postepeno, ovako kao što vidite sada na videu, ovu tečnost, kako bi naš sos bešamel bio što uspešniji i ukusniji. Ovaj recept je jedan od mojih, sigurna sam, favorita, tako da se nadam da će se i vama dopasti i mnogo bih voljela da čujem vaše utiske, kako vam se čini i da li biste isprobali. Malo sam miješala sa mutilicom, zatim još malo sa špatulom, kako mi ne bi nešto na dnu zagorelo. Ostavite sada da se sos ugusti, možete slobodno da malčice pojačate vatru i da ostavite da sos postane gust. Meso sa spanaćem dinstajte svo vrijeme dok spanać ne otpusti svu vodu. Kada dobijete otprilike ovako smesu, onda je gotova i možete pripremiti par čenova belog luka. Ja ću ovdje iskoristiti 4 čena belog luka, jer nekako baš spanać mi jako lijepo ide sa belim lukom i taj ukus obožavam, tako da ne mogu da zamislim bez puno luka, a vi ćete ovdje sada dodati po vašoj želji. Ukoliko ga baš nešto i ne preferirate, onda možete dodati u svakom slučaju i manje, to sad sve zavisi od vašeg ukusa. Malo sam ga ovako usitnila, ne previše, jer baš volim onako da on dominira, odnosno taj njegov ukus. Tako da sad dodajemo unutra i malo ćemo začiniti. Iskoristit ću jednu kašičicu soli, to jest pola supene kašike. Sve zajedno promešati, malo sam sada stišala vatru da ne bude jako jaka i možete dodati još malo recimo bibera. Ukoliko volite dodati još neki začin, ali meni se nekako više drugi začini ne slažu sa spanaćem, ali to je sada samo moj ukus. Vi već odlučite, dodajte po vašem ukusu možda još neke. Ovaj fil je potrebno da ostavite da odmori, zato što ako ga sada vrelog stavite na kore, ono će se previše raskvasiti. Tako da ga sada blago promešajte i kada je on ovako gotov, možete ga ostaviti sa strane, tamo dok mi ne pripremimo bešamel i ostatak recepta. Kao što vidite, pošto je vatra bila lagana, sačekali smo da se polako ovaj bešamel sos ugusti i da počne da vri. Kada počne da vri, gotov je i možete ga skloniti sa ringle. Kada je gotov i još jako vruć, izgleda ovako. Stvarno je ukusan, još ćemo ga malo začiniti. Možete dodati malo soli, potom malo bibera. Ukoliko kod kuće imate recimo muškatnog oraščića, on bi dao neku dubinu ukusa. Nekada se koristio kao lek, a danas ga čuvamo za te neke posebne soseve, tako da ako imate, slobodno ga dodajte. Ja ovog puta nisam imala. Zatim ćemo pripremiti još i 2 cijela jaja, koje je prethodno potrebno da lijepo umutite ovako u jednoj posudici odvojeno. Nikako da ne dodajete direktno u vruć bešamel, da se slučajno jaja ne bi skuvala. Odložite sa strane. Možete po želji da pripremite i nešto sira ako volite ili ako imate, recimo možda nekih 50 grama, to će biti sasvim dovoljno. Bešamel smo ostavili da se ohladi, pa ćemo onda dodati one ostale sastojke. Za to vrijeme ovdje imam pakovanje od 500 grama kora za lazanju. Kako ja nemam tepsiju koja je baš dimenzija mojih kora, onda sam morala malo da ih skratim.
Dakle, čekali smo da se bešamel blago ohladi, ne baš skroz, ali ne sme da bude vruć, jer kao što vidite sada dodajemo umućena jaja i moramo da vodimo računa da toplota bi mogla da zgusne jaja prerano, a ovako ćemo dobiti kremastu strukturu koja će držati zapravo lazanje na okupu. Ukoliko imate, dodajte i ovaj spremljen sir, pa to sve zajedno pomešajte. Ja sam još uzela mutilicu da lepo izmutim, da se ovi svi sastojci lepo sjedine i da dobijemo stvarno jedan fantastičan bešamel u ovom receptu, a vi ćete mi pisati kako vam se dopao i da li ste nekada pravili nešto slično. Sada prelazimo na slaganje. Počinje mala kulinarska gradnja. Prvo ćemo da sipamo nešto malo ulja da podmažemo dno. Svaka kora je sprat, a bešamel je malter koji će sve da poveže. Dakle, na nauljenoj tepsiji ja ću prvo da stavim sloj bešamela koji je temelj da se kora slučajno ne bi zalepila za dno. Dodajte ovako te lepo pokrije dno. Potom ide kora koja će sada lepo da poprimi bešamel, pa preko kore ćemo ređati ovaj naš fini i ukusan fil. Ja sam koristila ove kore koje ne moraju da se kuvaju unapred, tako da su zaista fantastične. Možete koristiti i neke druge, sasvim je sve jedno. Sada na red opet ide bešamel, dakle na kore ide fil, pa opet bešamel. Lijepo ćemo sve da premažemo. Ovo radimo kako bi mi kore bile što sočnije. Ukoliko kod kuće imate recimo 50 ml kisele vode, onda možete dodati u bešamel. To će još dodatno omekšati kore, ali one će svakako biti jako mekane. Razlog zašto dodajemo odvojeno fil od bešamela jeste kako bih na svakoj kori imala dovoljno mesa i da bih nekako mogla sama da rasporedim taj fil, jer da sam sve zajedno pomešala, onda bih vrlo brzo potrošila sav fil, a meso bi mi ostalo na dnu, ako me razumete. Za kraj ide kora, fil i obilno bešamela. Možete staviti i malo sira, jer sir kada se zapeče stvorit će onu zlatnu koricu kojoj stvarno niko ne može da odoli. Rernu dobro zagrejte na otprilike nekih 190 stepeni. Vrućina treba da uhvati lazanje odmah, da ne ostanu žilave. Peče se otprilike nekih 30 do 35 minuta. Vi svakako pratite, zavisi od toga koliko vi volite da se zapeče. Gledajte boju, kada ovako gornja korica lepo porumeni. Ovaj sir je baš učinio pravu stvar, tako je stvorio lepu zlatnu koricu koju stvarno niko ne može da odoli. Ono što želim da vam kažem svi slojevi lepo da se slegnu. Ako presečete odmah, ovaj sos će iscuriti, a lazanja će nekako izgledati neuredno. Ja sam, evo, kao što vidite, nakon nekih 10 minuta uzela da presečem. Naravno da sam još malo čekala, još bi to bilo urednije, ali ja stvarno više nisam mogla da dočekam da probam ovako ove fine lazanje. Ova bela lazanja sa piletinom i spanaćem tako je za mene lagana, kremasta, bogata, a opet drugačija od onih koje smo navikli. Tako da ukoliko želite lazanje koje nisu teške, ovo je zaista pravi recept. Možete poslužiti uz neku svežu salatu, čašu belog vina i imate stvarno ručak kao iz restorana, spremljen kod kuće. Nadam se da ste uživali, hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.